Čast mi je zadovoljstvo da, kao i svake godine i ove, tradicionalno pozdravim u ime javnog preduzeća Komunalac i moje lično, vaš dolazak, da vam se najtoplije i najsrdačnije zahvalim na poverenju što ste u velikom broju došli, da vam poželim, vama i vašim porodicama, lično i u ime Komunalca, pre svega dobro zdravlje, da vam poželim prelepo vreme ovde, dobre mušterije, dobru zaradu i jedno lepo raspoloženje koje ste doneli samim dolaskom u naš grad, da ovih nekoliko dana budu malo veseliji, malo raspoložni i da budemo svi nekako posebnije raspoložni. U svakom slučaju, ekipe profesionalne iz Komunalca koji su vam već i sada na raspolaganju za sitne, krupne radnje i tako dalje po običaju, će s vama posle porazgovarati, licitacija se danas obavlja, stvarno vam želim puno uspeha, da imate sve ono što poželite ovih nekoliko dana i da nam naredne godine uz Božju pomoć i blagoslov dođete ponovo. Svako dobro vam želim od srca i eto, neka krene licitacija. Hvala.